Zdravo svima, moje ime je Biljana Vasev, dobro mi došli. U današnjem videu testiramo i isprobavamo jednu novu paleticu koja je doduše na tržištu već nekih godinu dana. Verujem da ćete se iznenaditi i oduševiti, a reč je o ovoj. Zar nije slatka? Pogledajte kako je lepa roze, baby roze boja. Ne znam koliko znate, u peršinim radnjama možete pronaći od pre jedno godinu dana odeljak sa kozmetikom i šminkom. E sad, ovdje kod nas u Beogradu znam da ih ima u Ušću sigurno. To je 4 vrste, ova moja je broj 2, odnosno 02. E sad, ove su inače slike sa sajta. I vidite, nisu im baš najbolje slike, ovdje su boje, vidite ove 4 prilično gotovo iste, možda ova crvena malo, čini mi se da se ova zove Garnet, i možda ova crna ili siva, to je jedna od tih, druga je ova. Iako pogledate, ne biste se baš oduševili ovako sa sajta, osim ako vidite uživo, međutim, ova paleta je mnogo lepa i ja sam se dvoumila između nje i ove moje. Ima ljubičaste tonove i zelene i opet tako neke bele, zapravo nude, žućkaste eventualno. I još jedna, to je ova, koja je opet poprilično, kad pogledate, prilično jednostavna. Ove su neutralne i možda ova sivkasta i ova neka na brown. I sad vi kad pogledate slike sa sajta, ne biste baš pojurili da ih uzmete, zato što ćete reći, pa ovakve nijanse imam malte ne u skoro svakoj paleti, jel tako? E sad, pre nego što krenem, ova majčica, htjela sam da budem, jel tako, prilično profesionalna, pa da budem ovako tonu. Ovo je inače isto iz Berške, samo čini mi se pre 2 godine. Međutim, pogledajte, jako je lepo. Ima pertla se na leđima i pamučna je, onako prilično mekana, rastegljiva i udobna. Da vam pokušam kako izgleda. Vidite, ovdje piše I like it. Moja je u broju, kao što vam rekoh, 02, Amber, Magnetic Amber, a sa druge strane, evo vidite kako izgleda, cena je bila 1290 i ja sam je kupila za 645, ili tako? 50% popusta, kaže da je zemlja porekla Italija, 6 grama i to je to. Ovako je jako lepa i kompaktna. Kad izvadimo, vidite, malo je ovaj materijal onako shiny, odnosno hoće da ostaju tragovi, odnosno otisci, ali dobro. Tako izgleda napred, ovako izgleda pozadi. Tu piše isto Magnetic Amber, najosnovniji neki kodovi, nije ni bitno. Izgledalo je jako dobro, baš je dobro, onako realno, jasno, bistro, kako već. A pogledajte boje. Ne znam, da. Ja sam, ako možete da odete na Instagram da pogledate, zapravo ja ću je naravno svočuvati, ali ovo ovdje kao da nije senka, nego su samo šljokice i onako čvrsto presovane. Boja je negde kao slonova kost i presijeva se na žuto. Stvarno interesantne. Ova ovdje je kao svilena, znači nije šljokičava, nije mat, nego je nekako svilena. Ona je zapravo roze boje. Roza, ali sa puno zlatnog potona. Znate, ona kao Turkish Delight boja. Nisam sigurna da li je to ta stvar, ali mene na nju podsjeća. Sljedeća je beš. Puder beš. Tako nešto. Totalno mat i ove ostale su skroz mate. E, pogledajte ovu. Ova je narandžasta. Onako kao cigla narandžasta. I baš cigla boja. Eto, baš cigla boja. Ove dve posljednje su brown. Ova je onako malo svetlija. Čekajte ovako. Malo je svetlija. Ova je hladna, tamno brown. I nije loša. Onako čokolada, hladno brown. I stvarno, ja koja nisam baš neki ljubitelj brown, fine. Vidite, ima ih 6. E sad, da vidimo kako će da se pokažu. Šta sam planirala? Planirala sam da iskoristim što više da bismo ih što bolje isprobali. Ja bih ovu rozikasto zlatnu stavila preko celog kapka. Prethodno bih
kapak setovala ovom koja je puderasta, stvarno onako puderasta, i ovu koja je recimo princeza ove palete, stavit ćemo je da se vidi. Odnosno, stavit ćemo je u spoljašnji V ćošak i ispod, a ovu hladnu tamno brown stavit ću baš samo u ugao oka da da onako dubinu kad već nema crne. I šta još? Da, ove šljokice stavit ćemo, da probamo da ih stavimo na sredinu. Mislim da neće hteti da stoje ovako suve. Ajde probamo da ih... Da, ovako su prilično... Da, pogledajte. Dakle, nisu toliko krupne koliko su čanki. Razumete, onako suve. Da vidim. Baš lijep daju ocijaj. Ajmo stavimo odmah ovdje. Što da ne? Dobro. E sad, instrumenti su tu, možemo da krenemo. Ja ću da koristim ogledalo od nje. Evo ovako ću da stavim, da vi možete da vidite. E sad, da vidimo kako će da se pokaže ova roze zlatna. Mislim da je najbolje nanositi nju, pošto je preko celu kapka. Ja nemam nikakvu bazu, kao i po običaju, samo tanak sloj tečnog pudera. Nju ćemo preko celu kapka, dakle ovu, preko celu kapka, da vidimo kako nam ide. Prilično je, gledajte, prilično je kremasta. Mislila sam da će da bude mnogo suvo i da će da ispada. Za sad ne. I za sad je ista boja kao i kad je gledate ovako s polja. Hajde probamo. Pogledajte šljokice. Neka stoji. Da li vi vidite ovo? Odlična je boja. Hajde da probamo dalje. Volim tako te senke koje, znači jednim potezom to ostaje onako kremasto, ide preko kapka, ne da morate da molite, razumete, 5 puta, da pokušavate da nanesete boju. To stvarno u današnje vrijeme realno nije za očekivati, ali ima paleta, ali dobro. Dakle, boja je savršena, lepa. Gledajte vi ovo. Slikat ću ja posle i sa blicem. Probat ću i telefonom, ovako, da kažem, na videu, da imitiramo veštačko svetlo. Čisto da vidimo kako izgleda. A slike ću da okačim na Instagram, pa možete da pogledate i tamo. Evo. Bukvalno u 5 poteza ceo kapak našminkan. Pogledajte kako je lepa boja. Super. Znači ova zlatna izbija, kako da vam kažem. Ajmo drugi kapak. Strava je. Ova boja je prelepa, prelepa. Idemo dalje. Uzet ćemo ovu puderastu, čisto da je isprobamo, ja nešto ne setujem te, hoću da kažem, kapak pre senke, ali čisto da probamo. Ajde vidimo da li se trusi, šta se zbiva. Malo je tvrda i dobro, malo se trusi, jel vidite? Da. Ajde da probamo malo da setujemo kapak. Beličasto tako, kao neka boja slonove kosti. Ja neću previše, zato što će sve ove ostale boje da budu zapravo tople. Ne treba nam ova hladna, ali ajde kao malo da je probamo. U svakom slučaju ima svoju boju. Znači tako, na belo.
Neću više. Uglavnom, dosta se trusi, kome treba kao baza, verovatno je u redu. Prelazimo mi, blago nama, na ovu glavnu, narandžastu. Šta mi je sa ovom kosom? Dosta se trusi, ali dobro. Hajde da probamo. Da li vi vidite? Uhu! Vidite, dobro. Pogledajte kako je fina narandžasta. Taman za ovo leto. Probat ću da ne preteram, da stavim samo u, vidite, spolja, odnosno u spoljašnju nekako trećinu ili možda dve četvrtine kapka. Više na ovu kost, da tako kažem. To ćemo malo još da izblendamo. Ja mislim da je dovoljno. Ne bih ja to više. Hajmo drugo oko. Očas posla, pogledajte. Znači, super je pigmentovana, lepo se blenda, ništa specijalno, nikakvih problema nema. Bukvalno u desetak poteza vi imate boju lepu koja je super izblendana na vašem kapku. Strava. Odlično, ne bih ja ovde više da možda ne preteram, mada, šta znači preterati? Hajmo sada na donji kapak, istu ovu divnu narandžastu stavit ću na donji kapak, da vidimo da li ćemo uspeti, možda će sada se trusi pošto je donji kapak, a možda i neće. Meni je ovo super. Još samo da dodamo malo brown, da napravimo tako malo senku i dubinu oku da damo. To ćemo ovom flafastom četkicom, ali malo užom, da ne pogrešimo, da ne preteramo. Znači sad idemo na ovu tamno brown. Tamno brown koja je hladna. Dobro, i ona se malo trusi, ali dobro sad. Šta sad? Samo da vidim. Neću mnogo, znači samo da potamnim ovaj spoljni deo kapka. Da, vidite, pošto je ova u suštini svilenkasta, ova roze zlatna je svilenkasta i ona očigledno radi kao i inače šljokičave senke, znači nije zahvalno baš stavljati praškaste senke na šljokičaste, zato kao ni na ove svilene, zato što će najvjerojatnije da otpadne, odnosno nema zašto da se zalepi. Mat senke koje su znači suve, najbolje je stavljati na vlažnu podlogu, odnosno na tečni, stavite korektor ili stavite bazu za senku, ili kao ja ovako samo najobičniji tanak sloj tečnog pudera, koji će da deluje kao baza i onda će da je drži. E sad ovako, zato moramo samo u taj spoljni deo, vidite ovdje. Međutim, ja ne bih ni tu mnogo da bi se vidjela ova narandžasta. Hoću da mi se ona vidi. Sad malo da izblendamo te dve boje. A na spoljašnji deo ipak da ostane ova narandžasta. Sad malo ove tamne brown i na donji kapak, samo malčice,
Nešto baš neće ova brown da ide preko ove tamno-narančaste. Što nema ni veze. Možete uvek, recimo kao i ja, neću sad da bismo isprobali, ali možete uvek crni neku, crnu olovku, eyeliner, šta malo preko, razumete, i napravit ćete senku, odnosno dubinu oku. Da li vi uočavate nešto kao ja, mada verovatno vi pre mene? Meni liči da ova paletica može da bude dobar dup za Urban Decay, jel tako, Heat. Da li se vama to čini ili se to samo meni čini? Naravno, sad kad stavimo maskaru, bit će to dobro i kažem vam, znači vi možete uvek crni eyeliner ovde da izvučete ili crnom olovkom malo da uz ivicu trepavice i da to malo razmrljate, da dobijete malo taj smoky efekat ili ipak da samo date dubinu oku kao što ja to volim. Ne morate, sa svim je dobro i ovako, naročito kad stavite sad tamnu maskaru kao što ću i ja da stavim, to će da bude vrh vrhova. Čak i bez ove brown. Meni se mnogo sviđa. Za malo da zaboravim. Pa nismo stavili ove šljokice. Jaoj, hajmo njih. Njih ćemo, pazite, ja ih iskreno ne bih dodala. Ovakav izgled je strava. Međutim, što bi rekli, for the sake of the video, stavit ćemo... Za sad stoje, mislim, deluje da stoje, ali iskreno da vam kažem, mislim da će otpasti. Zato što su nekako čanki i još stavljam ih ovde na ovu senku koja je relativno svilenkasta. Pazite ovo, stavite crnu maskaru i onda ove šljokice malo pospete po ivicama. Šta fali? Zašto ne? Ali mislim da će da padne odavde skapka, ne bih ja više stavljala. Ako nisam uspela da odjavim video tamo pored prozora, to znači da je sevnulo i počelo da grmi poprilično. Pa hajde da se snađemo ovde u kupatilu. Da li vi vidite koliko ovo lepo sija? Dakle, to su one šljokice. Ja se nadam da ćete uspjeti da vidite. Ja bih ovu paleticu potpuno preporučila. Ako ništa drugo, zbog ove dve boje koje su na kapku. Znači, na kapku je ona roze zlatna i ona narandžasta, cigla narandžasta. Prava letnja kombinacija, onako mladalačka, osvežavajuća, vesela, a opet, da kažemo, moderna. Šta kažete vi na ovo? Pišite, molim vas, dole u komentarima jeste probali neke od ovih Bershkinih senki. Ja sam stvarno oduševljena. Pazite kako će to lepo tek da izgleda kad malo pocrni. Zar ne? Eto toliko za ovaj video. Uživajte i vidimo se u narednom. Ćao!